I to je jedan od razloga što je podržao takozvanu obojenu kandidatkinju ženskog pola. Treći razlog je što je on uvek hteo ovako malo da ispadne šmeker, daje ženama cveće, ovo ono, i onda kad su trci predsjedničke muškarac i ženu, uvek će podržati ženu. Tako da nekoliko je muva on ubio tim udarcem i tu treba da mu se oda počast. Vidi se da je stara ta KGB škola, oni su uvek bili tako učeni da budu džentlmeni i da neće odustati od toga ni u ovim novim sada uslovima, i dobro je ako mlađe generacije uče sad od njega. Ono što je mene bilo zanimljivo je ovaj prilog sa uticajem Kine u Africi. Vidite, tu je ovako propušteno da se kaže kako su te afričke zemlje izgledale pod anglosaksonskom dominacijom. Dakle, u to vreme su bile isključivo eksploatisane kolonije, bez ikakve mogućnosti za napredak. Pa malo kada se pojavio pokret nesvrstanih, onda su dobili mogućnost recimo nekog doškolavanja, dosta je dolazilo ovde kod nas na studije i u druge zemlje iz pokreta nesvrstanih, videli su sveta, da tako kažemo. E sada je Kina ta zemlja koja ne želi da bude suva kolonijalna sila, nego da kroz svoj uticaj malo i oplemeni živote tih ljudi tamo. Zato se oni sve više okreću Kini, jer to nije čist kolonijalni sistem, nego da kroz ulaganja koje smo videli kroz ovaj prilog ipak podigne i nivo i svesti i standard građana i njihovo obrazovanje.